Dosta pratimo društvene mreže, televiziju, vidim da se ljudi masovno odazivaju pomoći malom Vukanu, tako smo se i mi kao fudbalski klub Mineralac iz Vranjske Banje uključili u tu humanitarnu pomoć koja je Vukanu stvarno od preko potrebna. Reč je o sumi od 50.000 dinara. Znači si sigurno puno, ja i ovom prilikom želim da pozovem sve ljude dobre volje, sva preduzeća, javne ustanove, da se svi uključimo i da pomognemo Vukanu da bi nesmetano se razvijao i ja se nadam da će da uspe da uspeju, to jest da sakupe tu sumu novca i što da ne, da jednog dana bude vrhunski sportist. Mi dosta radimo te humanitarne akcije, neke i javno prezentujemo, neke ne. Ja više i ne želim da pričamo koliko humanitarnih akcija smo do sad kao fudbalski klub Mineralac odradili, ali tu smo uvijek za bilo koji vid pomoći. Samo želim da na kraju poručim da naše malo nekome puno znači i opet još jednom želim da apelujem svim ljudima, građanima, ne samo Vranja i Vranjske Banje, nego i cele Srbije, da se svi uključimo i da pomognemo Vukanu.